Dobroveče. Dan koji je trebalo da obeleži početak izborne tišine pred predsjedničke parlamentarni beogradske izbore koje se održavaju 3. aprila, dočekali smo tragičnim vestima, nesrećom u rudniku kod Sokobanje u kojoj je poginulo 8 rudara. Stradanje nije prestalo ni u Ukrajini. Kijev i Moskva pregovaraju, ali prekida vatre još nema. Produbljuje se energetska kriza. Rusija od danas gas, kako kažu, neprijateljskim zemljama prodavaće isključivo u rubljama. Zbog rata na COVID-19 smo zaboravili, iako je on i dalje prisutan. Tim virusom kod nas dnevno se zarazi oko 2000 pacijenata. Virus, sukobi u Ukrajini i izborna kampanja u senu su bacile brojne teme o kojima se ne razgovara, a i tekako su važne za sve nas. Jedna od njih je transplantacija organa koja je drastično smanjena. Da li je korona jedini uzrok smanjenja presađivanja organa i zašto Srbija nema dovoljan broj donora, razgovaram sa pukovnikom profesorom doktorom Aleksandrom Tomićem, načelnikom klinike za vaskularnu i endovaskularnu hirurgiju VMA, docentkinjom doktorkom Majom Lačković, psihijatricom na klinici za psihijatriju Kliničkog centra Srbije i pacijentkinjom koja čeka transplantaciju jetre, Slavicom Obradović. Večer. Hvala vam što govorite za Euronews. Nekako čini mi se da je ova tema izuzetno važna, a mislim da i medijski dovoljno pažnje ne pridajemo. Pa hajde evo profesor od vas da krenemo prvo da gledaocima objasnimo zapravo šta je zaveštanje organa. Zaveštanje organa to je jedan proces koji, da kažem, ljudi mogu da svoje organe zaveštaju u smislu transplantacije. To sad, naravno, ne obavezuje njih da su obavezni kao donori i znači još naš zakon još uvijek to podrazumeva da rodbina nakon smrti mora da da svoju saglasnost. Mi smo dugo godina imali te donorske kartice kojima smo ljudi, znači, su dolazili i potpisivali. To je jako dobro i, kako da kažem, ali sve u smislu popularizacije. Pričat ćemo naravno i kako je sad procedura kada reč o donorstvu, ali hajde ovo da vas pitam. Dakle, podaci o broju transplantacije u Srbiji su zaista neohrabrujući i nekako mi se čini da, pogotovo sada kada je korona nastupila, da je izuzetno smanjen broj transplantacije koje su urađene do sada. Sigurno sam da vi to bolje znate. Prvo mi recite koliko je transplantacija recimo urađeno prošle godine. Da li uopšte je neka transplantacija rađena? Gledajte ovako, znači zbog korone mi nismo 2 godine ne uradili na Vojno-medicinskoj akademiji ni jednu transplantaciju, zato što smo, da kažem, imali opravdani strah od korone. Znači imali smo ne samo strah, nego i obaveze prema lečenju tih pacijenata. Međutim, sami ti pacijenti koji dobijaju organ trebaju da prime imunosupresiju vrlo jaku. Znači, bojali smo se da bi u slučaju da dobiju koronu, egzitirali, razumete, pa samim tim smo i prekinuli proces. Međutim, sad, kako da kažem, polako korona jenjava, ja se nadam, znači, pa smo i polako počeli da zovemo opet te parove. Evo sad već na VMA imamo 2 para koja pripremamo i mislim da ćemo ih, koliko sledeće nedelje, već prvi par će biti operisan. A koliko ljudi čeka na transplantaciju bubrega? Pa gledajte, to je vrlo ovako problematična jedna stvar. Oko 5000 ljudi se dijalizira u Srbiji, da kažem, ali oni nisu svi predviđeni za transplantaciju. Recimo, oko 800 do 1000 ljudi bi moglo biti transplantirano. Šta je razlog osim korone? Pa imamo kod nas, recimo, u poređenju sa zemljama u regionu, nemamo dovoljan broj donora i imamo manje transplantacije samim tim nego u odnosu na ostale zemlje. Da, ako bi zanemarili koronu, znači, da kažemo, opet govorimo o procesu od prije 2-3 godine, kako da kažem, znači, postoji više faktora tu. Postoji jedan od faktora zapada je to da je tamo i crkva uključena u to. Znači, crkva mora da se ozbiljno uključi. Naravno, naša crkva nije protivnica transplantacije, ali bi mogla malo aktivnije. Jer katolička crkva u zapadnim zemljama je vrlo agresivno, kako da, ne mislim, nije adekvatna reč, ali intenzivno lobira za transplantaciju. Tako imate naše susede Hrvate koji su pred 4 godine bili najuspješniji na svetu. Imali su najveći broj transplantacija po broju stanovnika.
Dobro, pričat ćemo naravno i o tim predrasudama koje postoje kod nas. Doktorka, vi radite sa pacijentima koji čekaju transplantaciju. Recimo, kada pacijenti čuju da je ovako mali broj transplantacije urađeno u redu sada zbog korone, dakle nisu ni rađene transplantacije, koliko to obeshrabruje pacijente? Pa znate kako, najpre ovi pacijenti imaju jednu veliku nadu da će taj telefonski poziv njima zapravo produžiti život i dati novu šansu. Tako da je tu jedna velika anksioznost prisutna permanentno, da li će oni biti, i ako dobiju taj poziv, da li će oni biti kompatibilni, odnosno da li će biti kompatibilni sa organom koji će dobiti. Dakle, tu postoji pre svega ta jedna velika nada, a potom ukoliko se desi da je neko urgentniji pacijent, onda oni neće dobiti organ i onda sledi naravno jedno veliko razočarenje. I to može da traje godinama, kao što je recimo kod naše Slavice. Da, čućemo i njenu priču. Dakle, tu postoji jedna nada, pa razočarenje, pa jedna anksioznost koja je stalno prisutna u smislu iščekivanja kada će se to već jednom desiti. Dakle, tako da naravno, sad posle kada se takva stvar realizuje na svu sreću, onda je to sad već neka druga tema kako se ljudi dalje adaptiraju na neki novi život, na nove navike, kako to porodice prihvata i tako dalje. Da, i sad korona, evo rekli smo, zaista je bila teška za sve. Čini mi se najteža za pacijente koji imaju tešku kliničku sliku. Koliko, recimo, i takvim pacijentima je korona multiplicirala strahove, probleme? Znate kako, i ljudima koji su potpuno zdravi bili pre korone, svakako se pojavila u najmanju ruku neka anksioznost i briga da će im se možda to desiti, da će imati teži oblik, da će morati u bolnicu, da će na kraju možda i umreti. Pogotovo ljudi koji su morali da budu hospitalizovani, oni su svakako imali i panične strahove od smrti, gušenja i tako dalje, znači nešto što je prirodna ljudska reakcija. Tako da smo mi sada i uveli, i kod nas na klinici postoji prosto jedna šifra koja se upisuje pored ostalih šifara kao post-COVID sindrom, jer smo primetili da kod pacijenata i odnosno kod ljudi koji su se recimo obratili zbog nekih sitnih psiholoških tegoba je došlo do nekih novih simptoma koje smo pripisali tome da su recimo 2-3 meseca pre toga imali koronu. Tako da tu postoji neka povezanost koja naravno kao ni sama korona još nije dovoljno razjašnjena, pa ne možemo da nađemo vezu. Ali kako je korona jedna multisistemska bolest, onda svakako da ima vrlo veliki uticaj i na neurološki i na psihijatrijski neke pojave. Da, rekli ste anksioznost. Koliko je prisutna depresija? Je naravno prisutna jer se ona obično nekako nadoveže na anksioznost. Kada anksioznost predugo traje, onda se čovek nekako i demorališe. I onda je to prosto jedan, da kažemo, anksiozno-depresivni sindrom gde se čovek prosto razočara, u najmanju ruku bude melanholičan, počne malo da gubi nadu. I šta im vi kažete u tim trenucima? Pa znate kako, sad vrlo često tu naravno razgovori pomažu, ali ja lično smatram da je tu sasvim u redu i neki farmakoterapijski protokol, nekim, da kažemo, laganim antidepresivima, anksioliticima, da se tu prosto malo ta anksioznost redukuje, da se čovek bolje osjeća, pa da onda iz tog nekog boljeg opšteg stanja i bolje prihvati tu psihoterapiju, bolje odreaguje i nekako mu ta nada se vrati, da kažem. Evo, gospođo Pradović, evo i vas zapitam, dakle, vi čekate na transplantaciju jetre. Koliko dugo ste već na listi čekanja? Na listi čekanja sam od 2015. godine. Znači, 8 godina. Ali koliko godina ste imali, hajde malo da gledaoce upoznamo sa vašom bolešću i koliko godina ste imali kada vam je dijagnostifikovana bolest? 24 godine. Znači, osetila sam tegobe, prosto nisam ni razmišljala o tome da može da ode tako daleko. Ja jednostavno samo sam osjećala ogroman umor, da mi se spava i onda kad sam počela sa analizama krvi, to je sve bilo i lošije, tako da na kraju kada sam došla kod doktora u bolnici, tada Bežanijska kosa, profesora Nikole Milinića, onda su mi saopštili da ja imam oštećenu jetru, da je jako, nije baš naivna dijagnoza, ali ima lek, tako su mu rekli. Tako su mi saopštili, da. Međutim, ja sa 24 godine nisam ni znala šta to znači, a kamoli da shvatim koliko je ozbiljna moja bolest. Međutim, ja sam posle 3 godine imala tešku operaciju da bih
olakšala jetru, da mi se krv brže čisti preko bubrega nego preko jetre, jer ta krv se vraća do mozga, gde mogu da dobijem jako velike komplikacije u glavi. Znate što me zanima? Dakle, prvo, kako je vaš život tada izgledao, dakle, od te 24. godine kada su mu ustanovili bolesti? Kada su vam rekli zapravo da je transplantacija jedino rešenje? Znate kako? Ja kada sam počela sa terapijom sa 24 godine da je pijem, moj lični izgled je bio potpuno drugačiji. Bila sam kao da imam 80 kila. Znači, fizička anatomija mene se promenila i ljudi su počeli i izbegavali su me. Čak i prijatelji i svi. Svi su bežali od mene. Zato što su misli da ja mogu njih da zarazim, da mogu. Međutim, ja sam nekih godinu dana sedela samo kući, jer sam jednostavno prihvatila to, tako je, jer sam znala kada smanjim dozu leka da ću se ja bolje izgledati fizički. Međutim, ja sam izlazila, ali sam osjećala tegobe opet, da, tako da mi na kraju se i sve svelo da sedim što više kod kuće. Ali da doživite to da ljudi neće da imaju kontakt s vama, da, naravno da doživite. To je zaista strašno, doktorka, ne znam. Dakle, to je ta neinformisanost. To je kod naših ljudi ovako jedna stvar i kulture, obrazovanja, predrasuda. Naravno, ovo se dešavalo kao posljedica terapije koju je gospođa Slavica dobijala. Naravno, verovatno, zadržavanje vode i nešto što je propratna stvar. Ali, mislim, prosto kod naših ljudi zaista u svakom smislu te reči postoji mnogo predrasuda. Da, pa i tekako, dakle, onda kada doživite ovako nešto, onda nije ni čudo da da se čovjek osjeća, ima poremeće telesne šeme, prosto, da. Znači, jednostavno misli da svi gledaju njega da je to nešto. A naši ljudi, naravno, to uvek pogrešno interpretiraju, kao da je to nešto infektivno. I ste imali veći strah i kada se svima nama desio koronavirus? Nisam imala strah uopšte od korone, zato što ja već imam jedan drugu vrstu straha sa kojom živim već mnogo dugo. I jedino sam bila uspaničena i bilo mi je jako teško da ja to shvatim da se transplantacije, da su obustavljene. To mi je mnogo teško palo, jer mi koji smo baš ono interventno i pitanje je dana da li ćemo mi uopšte, čak i ja ne znam da li ću dočekati poziv. Tako da sam uvek mislila da vreme prolazi u koroni, a ja ga nemam dovoljno. A kada su vama prvi put, da su vam ta 2015. rekli da je jedino rešenje transplantacije ili su vam ranije još rekli? Još ranije sam ja sa mojim tadašnjim lekarom, profesorom Milinićem, razgovarala i sam sam ga pitala za to šta misli o toj mogućnosti. On je rekao da, svakako, jer tebe to jedino rešenje, tako mi je saopštio. I rekao mi je da sam jako hrabra, tada sam bila devojka, jer sam ja to odmah automatski prihvatila kao nešto najbolje za mene. Nisam odbijala kao što neki pacijenti sada to rade, ne žele. Evo, pričat ćemo i o tome, baš ću pitam profesora. Dakle, hajde prvo da razjasnimo ko može da bude sve donor. Gledajte, moramo da kažemo da postoje različite vrste, znači, transplantacije. Jedna transplantacija je jetre, gdje su donori u 99% slučajeva preminuli pacijenti, znači, i bubrega, gdje su naravno isti ti donori, ali bubreg može da donira srodnik, znači. Naš zakon je tu, da kažem, definisao ko može da bude donor. E sad,
najzanimljivije je ovo donorstvo srodničko, kako da kažem, bar ja se bavim najviše s time. Znači, najveći problem je u tome što ljudi brkaju neke stvari u altruističkoj donaciji. Znači, da neko želi nekome da bude donor i misli da je to dovoljno. Znači, naš zakon podrazumeva samo znači, vertikalnu donaciju, to je otac, majka, znači koje daju deci i horizontalno u smislu brat, sestra, stric, tetka i ujak. Znači, to je to. I dalja rodbina ne. Znači, a postoji starostna granica za donorstvo? Postoji, znači starostna granica, ali to mi kad govorimo da su to neki borderline, da kažemo, donori. Međutim, gledajte, kada postoji pacijent koji ima recimo 60 godina, njemu, ajde u toj kadaveričnoj transplantaciji, dajemo recimo organ od čovjeka oko 60 godina. Znači nikad otprilike mi nekad ne dajemo mladi organ starijem čovjeku i obrnuto. Jer recimo, da računamo da čovjek koji ima otprilike 60 godina, njemu će biti dovoljan taj bubreg od 60 godina. Ali ovome koji ima 30 godina, znači, kako da kažem, to nekako računamo da mu treba bubreg od 30 godina. Da li samo zdrav čovjek može bude donor? Pa gledajte ovako, znači naravno, kad govorimo o srodničkoj donaciji, mora da prođe čitavu bateriju testova i potpuno zdrav, mora da bude, da kažem, zdrav, da nema nikakve bolesti. Znači, to je. A kod, da kažemo, kadaverične, znači sa preminulog, znači uvijek je to, mora i to da definišemo. Ne može svaki čovjek biti donor. Najčešće su to, nažalost, mladi ljudi koji su stradali u saobraćajnim nesrećama, znači koji imaju krajnju cerebralnu traumu i praktično sve zdrave organe. I oni su kandidati. Alternativno mogu to biti i ljudi sa tumorima centralnog sistema koji ne metastaziraju. I svi ostali u principu ne mogu da budu, kako da kažem. Znači, samo vam je to. Evo, vi ste na početku razgovora pomenuli taj zakon kada je reč o presađivanju ljudskih organa. I ranije su se zaista potpisivale te donorske kartice. 2018. godine je donet taj zakon o presađivanju ljudskih organa i zakon o ljudskim ćelijama i tkivima, gde je postojala ta odredba da ukoliko se ne izjasnimo drugačije za života, dakle da je svako od nas potencijalni donor. To je sada, te odredbe su proglašene neustavnim. Dakle, kakva je sada procedura za donorstvo? Ako neko hoće da bude donor, šta je potrebno? Dobro, gledajte, te donorske kartice su više, kako da kažem, vaša dobra volja i to sve. Međutim, kada stvarno dođe do donacije organa, kada je to stvarno, mi nikada nismo propustili da smo pitali rodbinu. Znači, to je to, bez obzira na to što zakon kaže da su svi potencijalno, da tu postoji neka sumnja, nikad nismo mi napravili propust da su se svi u najbližoj rodbini složili sa donacijom. Znači, to narod ne bi smio da sumnja u to, kako da kažem. Nikada mi taman posla da bi sad zloupotrebili nešto, znači, proglasi se možda na smrt, kad se proglasi možda na smrt, obavesti se najbliža rodbina i najbliža rodbina se pita da li bi bili voljni da daju organ. Ako kažu ne, to je kraj. Kako je vaše mišljenje? Ta inicijativa za ocenu tih ustavnosti odredaba je pokrenuta iz bojazni od zloupotrebe i trgovine ljudskim organima. Ima li tu opravdan strah? Pa gledajte, mislim, ja se bavim 20 godina s time i ne bi mogao da kažem da imamo opravdanje, zato što tu jako puno ljudi sudjeluje. Znači, nije to samo, evo vidite, od psihijatra do hirurga. To ima jedna baterija doktora, razumijete, nefrologa, gastroenterologa za transplantaciju jetre. Razumijete, to su čitavi timovi koji o tome rasuđuju. Znači, ne ovisi to o jednom čoveku. Kako je to uređeno u zemljama, u regionu? Recimo je to i u Hrvatskoj, s obzirom da ste to pomenuli. Razumete, slično, samo što, kako da kažem, tamo je više, kako da kažem, pritisak je izvršen i ljudi su, kako da kažem, lakše daju te organe. Međutim, moramo reći da i kod nas nije to tako, kako da kažem, retko. Znači, retko se u stvari dolaze ljudi da baš ne daju organe. Znači, moram da priznam. Znači, kad god mi imamo moždanu smrt, više je to organizacijski problem. Moramo malo više u bolnicama da poradimo
imamo na samoj našoj organizaciji. To znači šta? Dakle, nije dovoljno, vi ste pomenuli, tamo se u Hrvatskoj uključila crkva. Da. Dakle, šta je ovde potrebno da se uradi da bi se povećao broj donora? Dakle, osim uključenja možda crkve, šta je još? Crkve, znači morali bi, recimo da u svakoj velikoj bolnici, kliničkim centrima, Vojvodinskoj akademiji, svakodnevni nadzor u smislu traženja kadavera, odnosno da se prijavljuje možda na smrt. Znači, to obično ljudi, kako da kažem, jesu to, malo pre sam rekao, mladi ljudi, rodbina misli da se leči, mora da se definiše odmah da li je u pitanju možda na smrt ili nije. A ko to treba da uradi? To imaju, svaka bolnica ima to svoj tim. Znači, to vam je neurolog, anesteziolog, neurohirurg. A zašto nemamo te podatke? Ma imamo, ali kako da vam kažem, uvijek je ta nada prisutna među rodbinom da se možda postoji neka nada da je on, da se može izlečiti, razumete? Znači, onda mi tu izgubimo dragoceno vreme i gotovo, razumete? Jer taj moment donorstva nije to, to traje nekoliko sati u toku dana, možda jedan dan. I onda je gotovo, kako da kažem. A čekajte, hajde sad mi to objasnite sad za one koji ne znaju. Dakle, kada nastupi možda na smrt... Kada nastupi možda na smrt, mi dijagnostikujemo možda na smrt i odmah pitamo rodbinu. Ako rodbina kaže ne, mislim, kako da kažem, mi dalje... Ali da li zaista mislite da to lekari rade? Rade, kako da ne. Rade, ne, u svakoj bolnici postoji, mislim svakoj bolnici koja je u ovim našim velikim centrima, postoje ljudi koji gledaju i koji razgovaraju s rodbinom. Nemam tamo posla, razumete? I to su ljudi koji nisu involvirani u proces transplantacije. I porodica, dakle, ima samo tih zapravo par sati da se odluči... Tako je. Ako se kaže ne, nikom ništa. Ako kaže da, onda mi moramo jako brzo, promptno da reagujemo, znači da se okuplju onda... Mnogo timovi se skupljaju, mnogo, da kažemo, specijalnosti mora da dođe, da se nađe adekvatan primaoc. Evo, gospođa, znači, recimo, sigurno na nekoj listi čekanja. Da, pa evo, čuli smo da oko 2015. Da razumete, te sa liste čekanja za jetru su manje, a za bubreg su ogromne. Znači, to... Koliko se u proseku čeka na transplantaciju bubrega? Pa to je jako sad teško da vam kažem. Znači, čeka se nekoliko godina i imate opet slučajeve koji su dobili jako brzo. Znači, stvari u tome, recimo, u krvnoj grupi. Krvna grupa A je najčešća. Ako imate donor s krvnom grupom A, imat ćete najveći broj primaoca, kako da kažem. A sa A i B, recimo AB je negativna, praktično nikad. Znači, mislim, ne možemo da kažemo nikad, ali čekat će dosta. Znači, tako. Evo, gospođo Bradović, dakle, taj zakon koji je predviđao zapravo da svi građani budu potencijalni donori ako se za života ne izjasnije drugačije, nekako je trebalo poveća broj donora. Recite mi sada koliko ste vi puta imali taj najvažniji poziv u životu gde ste se nadali da će biti izvršena transplantacija, a onda ste se vratili kući jer to nije bilo moguće. 4 puta su me pozivali i 4 puta sam se vratila kući. Jer ne pozivaju samo vas jednog, nego pozivaju još od jednog, dva, bude oko 3-4 kandidata. Uglavnom bude 3. I onda u tom trenutku, kada svi mi dođemo u bolnicu, nama se rade sve analize ponovo, iako imamo sveže analize, i gleda se ko je najugroženiji te večeri ili dana, on ide u salu. Znači... Zato se me zanima, kako ste se vi osjećali u tim trenucima kada ste dobijali poziv i posle kada ste se vraćali kući? Kada dobijem poziv, prvo se obradujem, a onda kada spustim slušalicu, ne znam kako da reagujem, jer prvo što mi prođe kroz glavu, ja imam dete i ne smem da paničim pred njim, ali ja bi plakala, ali ne smem. I to mi onda još teže padne psihički, jer moram da se smejem. Međutim, jer svaki put su me suprug i dete odvezli, u bolnicu na taj poziv, kad sam dobijala poziv i svaki put su bili čekali dok ja ne uđem u tu sobu za pripremu. Oni nas sve pripreme
i sad samo čekamo odluku lekara koji je najugroženiji. Međutim, to čekanje isto je jako teško, jer želite i vi da ozdravite i želite da i ti ljudi ozdrave, ali znamo svi da ide samo jedan. Međutim, kada vam saopšte da se vraćate kući, da čekate ponovo poziv, mislila sam da prvi put kad je bilo da ću sledeći put lakše to podneti, međutim svaki put poziv sve teže podnosite, vraćanje kući, jer je vama lošije i shvatate koliko u stvari vi imate malo vremena, a pogotovo što i kod nas zavisi krvna grupa, ja sam B krvna grupa, jako retka što se tiče jetre, tako da treba čekati. Da, treba čekati. I sada evo, tu je sigurno onda pomoć psihijatra vrlo, vrlo važna. Dakle, jesu to ti momenti kada je zaista važno razgovarati sa psihijatrom? Naravno, zato što prosto nijedan čovek ne zna koja je granica njegove psihološke izdržljivosti. Dakle, do kada traje ta nada, do kada čovek može da trpi ta razočarenja i kada će se možda desiti trenutak da čovek više prosto ne može ili da odustane ili da kaže ja, ili da bude prosto depresivan i da to nekako onda pogorša stvar. I da izgubi nadu, mada ljudi kažu nada poslednje umire, ali kad se vi permanentno razočaravate, onda prosto postajete i nepoverljivi, sumnjičavi, prosto na neki način mislite da stvari stvarno izmiču kontroli. Tako da tu negde jeste ta neka ventilacija i suport negde vrlo važan i smatram da te neki redovni razgovori, pri čemu ti razgovori uopšte ne moraju da budu usko vezani za transplantaciju. Vrlo često ljudi dođu, prosto im ovo bude povod, a onda mi pričamo o neke sasvim druge stvari. I da se ispostavi da su druge stvari problem, pa onda rešimo to nešto drugo. Tako da nije samo, ovo bude neposredni povod, a nije samo to razlog. I koliko je u tim trenucima onda i značajna podrška porodice? Pa, podrška porodice je jako značajna zato što i naravno i nakon transplantacije, naravno i pre, ali i nakon transplantacije zato što se tu značajno promeni kvalitet života. Znači, čovjek mora da se navikne na neki zdraviji život, da vodi računa kako se hrani. Potom postoje ljudi koji su imali neke navike, tipa zavisnosti od alkohola, nikotina, psihoaktivnih supstanci. To sve nakon, recimo, transplantacije jetre bubrega ne mogu više da rade. Dakle, to ih negde čini vrlo nervoznim i tako dalje. A porodica, naravno, vrlo često se dešava da, sad ne mogu da kažem baš vrlo često, ali nije tako retka pojava da partneri odustanu. Da ne mogu više da podržavaju te situacije. Skoro sam imala jednu pacijentkinju gde je suprug prosto neposredno nakon njene transplantacije, možda nije nekoliko meseci prošlo, on je prosto napustio porodicu. Tako da, mislim, to sad, kako da kažem, to je već onako neka stvar za diskusiju. A čekajte, zar ne bi trebalo baš posle transplantacije da bude drugačije u smislu? Ovo su mnogo teži trenuci kada se čeka na transplantaciju i da se pacijent vrati normalnom životu. Ali tu sledi period oporavka, pa onda verovatno čovek ne može da učestvuje punim svojim kapacitetima u tom nekom novom životu. I, naravno, to se zavisi od strukture ličnosti. Znate ko će da napusti bolesnu osobu, odnosno, da kažem, osobu koja treba da se oporavlja i da se posveti nekom novom životnom stilu. Tako da, naravno, po meni negde od strukture ličnosti bazično zavisi da li ćete vi odustati od takve priče ili ćete ipak ostati tu. Da. Sad bih se pitala kako je to struktura ličnosti, ali... Pa dobro, posebni ljudi koji misle samo na sebe. A na kraju krajeva, možda negde u nekom delu čovek sad treba da ima neko široko razumevanje da zaista možda postoje neko koji kaže ja stvarno to nešto ne mogu. Eto, prosto ne mogu. Dakle, ne kažem da to tako treba. Jel mislite da je važno da cela porodica ide kod psihijatra? Pa znate kako, to se retko dešava da baš budu porodične terapije. U suštini ja do sada, mislim, pošto sad moje iskustvo nije baš tako preveliko, ja sam više učestvovala do sada u transplantacijama, odnosno i dalje učestvujem u transplantacijama bubrega, gde smo prosto pisali samo psihološko-psihijatrijsko mišljenje o tome da li je osoba zdrava. Ili barem pacijent sa partnerom ili partnerkom u tom smislu. Uglavnom su dolazili do sada same. Sami. Da, uglavnom same. A sad, naravno, ja sam rekla da i sledeći neki put, ako postoji neki prosto
problemi u funkcionisanju, da dođu zajedno pa da vidimo kako ćemo dalje da rešavamo situaciju. Mi sad idemo na kratku pauzu, pa se onda vraćamo razgovor. Nastavljam razgovor sa mojim gostima. Evo, Slavice, vas da pitam, kada ste vi prvi put krenuli kod psihijatra? Prvo sam krenula kod psihologa, pa imala sam 20 i nešto godina. U stvari, ne 20 i nešto, nego kada sam se ostvarila kao majka. Kada sam dobila svoje dete, jer do tada sam, jeste da sam bila u braku, ali nisam imala svoje potomstvo i bilo mi je sve jedno, ono, nisam se ničega plašila da mi se nešto desi. Međutim, kada sam postala majka, onda sam shvatila da ipak neko će mi ostati sam. I tada sam krenula kod psihologa i gde mi je jako pomogla da se ta moja bolest sa i uopšte tok života, kako da ja nađem sebi izlaz, da je to normalno, da to ništa ne menja stvari. Tako se mnogo mi je olakšala, naravno. Jeste imali od samog početka i podršku supruga? Da, od samog početka, jer sada mi je sin 8. razred, tako da imam veliku njegovu. Jer, svaka vam čast, zaista vama su i ginekolozi, koliko sam čitala, savjetovali da je vrlo rizično da ostanete u drugom stanju, ali uprkos tome... Da, i mnogo ginekologa mi je odbilo da uopšte se bavi sa mnom i mojom trudnoćom, s tim što sam morala unapred sve da odradim, pa da kažem onda tek trudna sam. I ležala sam u bolnici non stop za vreme trudnoće. Ali ni moj suprug, ni moje dete ne živi kao svaki suprug i sva deca. Jer uvek sam im ja i uvek se je na prvom mestu i ja se pitam ako ćemo na odmor. Mi moramo da idemo na odmor ne gde oni žele, nego gde ja mogu. Na odmoru smo... Ne smete da budete udaljeni 3 sata vožnje od transplantacionog centra. Tako je. I ne samo to. Naprimer, oni bi hteli da odemo na neko veće slavlje i pre korone. Ja ne mogu da idem. Onda oni isto ne idu. Razumete, ja ne mogu da idem u pozorište, znači ne može ni moj suprug ni moje dete da idu u pozorište, u bioskop, jer sve te respiratorne infekcije oni mogu da dobiju, gde će meni to mnogo, možda me baš tada pozovu, a ja da imam respiratornu infekciju. Odbiće me. Neće me priznati kao kandidata, jer mi moramo da smo potpuno zdravi, non stop. Da, evo, profesore, podaci govore da je 20 puta veća šansa da vam u životu zatreba donor nego što ćete biti u prilici da vi nekome budete donor. Koliko jedan donor može da spasi života? Pa gledajte, u našoj zemlji, znači, to su 2 bubrega i jetra. To su centralne te stvari. Mislim, imamo tu donaciju pankreasa, pluća, srca. Evo, srce se u zadnje vreme isto u kliničkom centru se radilo. Da, bilo smo 2013. počelo. Ali da kažemo, to je uglavnom su bubrezi i jetra. Da, prva transplantacija bubrega čini mi se urađena 1973. godine. E sad, i ove godine i pokrenuta je ta inicijativa Donorstvo je herojstvo, koja ima za cilj da u svim bolnicama u Srbiji se upravo imenuju koordinatori koji će razgovarati sa porodicama. I nekako, možda i to jedno od rešenja, čini mi se, da se poveća broj donora. Iako je donorstvo nekako zaista plemeniti cilj, zbog čega onda mi nećemo da se odlučimo za to? Znate kako, opet se vraćamo na tu temu.
predrasuda koje su ovde baš, na kraju krajeva to vidimo sad i kroz ove vakcine i kroz uopšte kako naši ljudi interpretiraju stvari gde možda nisu uopšte kompetentni da o tome diskutuju. Tako da se vraćamo na tu temu da jednostavno postoji predrasuda da će to biti nekako zloupotrebljeno, da će ti organi, da će se ljudi baviti trgovinom njihovim organima, potom da se prilikom te transplantacije tela osakaćuju. Znači, niko naravno ne zna da se to radi vrlo suptilnim metodama, hiruškim, da to telo izgleda kao da se ništa prosto nije dogodilo. Jer, naravno, naši ljudi u skladu sa kulturama imaju one običaje prilikom sahrana da se gleda pokojnik i tako. Znate, to su sada već onako neke malo stvar vezana za kulturu, nivo obrazovanja i tako dalje. Onda imate i neko razmišljanje, naravno sad tu postoje mnogo pozitivniji aspekti gde bi ljudi trebali da obrate pažnju pa da kažu, eto, sada recimo mi smo dali nekome srce, bubreg, pa naše voljeno biće živi kroz tu osobu. Dakle, to bi trebalo da bude neka motivacija. Da, ali evo, kada ste pomenuli sad te predrasude i mitove, evo tu može i profesor da se uključi, ja sam našla isto, ako se dogodi nesreće, u bolnici znaju da želim da doniram organe, da li će lekari uprkos tome pokušati da mi spasu život? Naravno, to ne smije nikada da dođe u pitanje. Znači, uvijek se pacijent leči do kraja, to nema šta. Znači, ne smije da se pomeša koma sa stanjem moždane smrti. Zato i kažem da je neophodno određivanje moždane smrti. Znači, da li lečimo mrtvog čoveka? To je uvijek pitanje. Razumete? Pa da, ima i takođe sada, evo, i da ovo razjasnimo našim gledalcem, ne bih želao da moja porodica snosi troškove ukoliko se odlučim da budem donor. Hajde da kažemo da troškova zapravo ne ima. Troškovi ne postoje nikakve troškovi. Znači, sve to na državi i sve to imamo, kako da kažem, eto, možda bi trebali još malo više da stimulišemo timove na neki način, razumete? I da edukujemo prosto stanovništvo, možda i medijski, naravno, ovako. Znate šta sam još pročitala? Dakle, da se neko ko želi da bude donor, plaši se da li može da se sazna ko je donor, pa onda ta porodica, odnosno da opet njegova porodica trpi neke posledice. Da, nikad to nije se desilo. Koliko ja znam do sada, i to se čuvaju. To su podaci, su strogo čuvani. Kako da kažem, porodica zna da su donirali nekome. Kako da kažem, a taj ko je dobio organ ne zna od kog je dobio organ. Znači, da ne bi došlo do nekih zloupotreba i tako, to su strogo čuvani podaci. I vrlo često, izvinjam se, jedna predrasuda je desit će se nešto naprasno, negde će me udariti kola iza ćoška, ako sam sad već dao saglas, pa će se to nešto desiti, neko čudo tu i neko će stradati nasilno i ubrzano da bi se ti organi uzeli. To isto kod naših ljudi je ideja, naravno potpuno, ne mogu da baš kažem sumanuta, ali svakako nema neko racionalno uporište. Da će se prosto desiti neka stvar, da će neko nekog ubiti zbog toga ili neka nasilna smrt da bi se došlo do organa. Naši ljudi su u stanju to da misle. Je li imamo i dovoljno psihijatra koji će time da se bave? Po kliničkim centrima? Pa sad ja za sebe znam da sam trenutno angažovana u tom smislu u kliničkom centru, u ovom, da kažem, timu. A sad, pravo da vam kažem, ne znam po drugim ustanovama, ali za sada... Jer je to važno. Dakle, da li imamo mi dovoljno broj ljudi koji će se baviti time i razgovarati sa porodicama sa jedne strane? Da li imamo dovoljno broj stručnjaka, lekara koji će moći da vrše transplantacije? Pa zato mislim da im... Pa gledajte, nema dovoljno. Znači, to moramo da se... Ne može više. Znači, gledajte, to su vrlo retki ljudi koji u kliničkom centru, neko uvijek su samo to pojedinci. Znači, gledajte, i u Vojnomedicinskoj akademiji isto postoje ograničeni broj ljudi koji se time bave. Znači, nema toga sad, kako da kažem. Razumete? Dakle, sve su to problemi, mislim, vi su stvari se zanali. I sve snage da se, kako da kažem, suočimo s tim problemom. Moramo da edukujemo nove doktore, nove sve, znači, iz početka to. Koliko ste vi u vašoj karijeri izvršili transplantacije? Pa to je sad jako teško, ne mogu to da pokušam sam da prebrojim, ali recimo za 20 godina pa oko 250-270 bubrega, znači nešto sam sudjelovao malo na početku i to jetri, ali uglavnom sam se, da kažem, bazirao na te bubrege. Da. I sada dok pacijent čeka bubreg, on je uglavnom na hemodijalizi. Da. Kako izgleda život tih pacijenata? Gledajte, život pacijenta na hemodijalizi je vrlo težak. Znači, oni ili su na dijalizi ili čekaju dijalizu. Znači, oni su potpuno paralizovani za bilo kakve druge aktivnosti. Znači, jako su retki ljudi koji imaju neku, kako da kažem, aktivnost kojom se bave i dijaliziraju se.
Znači, evo, ja bih pohvalio jednog bolničara, znači, koji radi puno radno vreme, idealizira se i već godinama, i eto, ne želi da prizna i ne želi da, kako da kažem, da ga odmene neko drugi, i on radi u operacionom bloku. Želio je da ostane anoniman, ali ja ga sve jedno ovom prilikom pohvaljujem, kako da kažem. Ali, recimo, dobijanjem bubrega, vaš život se menja iz korena. Više gotovo, znači nema, to su 2-3 tabletice ujutro i vi radite normalno, živite. Znači od jedne, moram tako da kažem, teške robije, vi postajete slobodan čovjek. Transplantacija bubrega je možda u medicini jedna od najvećih, kako da kažem, procedura koja vam promeni život 100%. Pročitala sam, evo ispravite me ako grešim, da je zdravstveni sistem pacijenta, dakle, koji je na hemodijalizi, košta 25.000 evra. I više. Da, a kada se transplantira, 5.000 evra. Pa dobro, gledajte, nije baš tako. Znači, ali recimo u prvoj godini je to i sama intervencija 15-16.000, međutim, treća i četvrta godina to nije ni 1.000. Kako da kažem, pa se kad se to onda uporedi na 5 godina, to je značajno, ali da ne govorim dalje od 10 godina. Znači, značajna ušteda čitavom sistemu je transplantacija. Da. Jesu li se i naši ljudi odvažili da idu kod psihijatra ili još uvek to tabu tema, još uvek se to rešava u kući, među članovima porodice, dakle, ne samo za pacijente, nego pitam generalno. Pa mislim da još uvek ta svest o potrebi da se ode kod psihijatra nije kod nas na dovoljnom nivou. Dakle, ljudi nekako imaju vrlo često i dalje srećem tu rečenicu, pa to je vada moja glava, da ja mogu da rešim stvari u svojoj glavi, onda ja kažem, ok, čekaj, tako polomite nogu, ali vi to sami rešavate ili idete kod ortopeda. Dakle, tu negde postoji neka ozbiljna nejasnoća da ljudi misle da mogu da utiču na stanje u sopstvenoj glavi. Dakle, mislim, to negde, mislim da je psihijatar u suštini vrlo poželjna osoba u vašem životu, mislim, a nekada je i potrebna, a nekada i neophodna. Tako da tu negde vrlo, i ne mogu da kažem da je to čak samo vezano i za nivo obrazovanja i to da li su ljudi iz nekih drugih sredina, manje razvijenih, vrlo često se dešava i da recimo roditelji neće svoje dete da leče zato što je recimo to dete poznatih roditelja, pa ne mogu da otvore kartu na psihijatri jer će znati ljudi i tako dalje. Vrlo zapuštenih stvari ima, jer ljudi ne shvataju da su psihijatrijske bolesti koje imaju svoj, mogu biti, odnosno zapravo su progresivne, isto kao svaka druga bolest. Nego prosto to imaju neku svoju interpretaciju, on se malo povukao, malo je depresivan, ono zapravo ispod toga stoji nešto sasvim drugo. I onda dođu u fazi kada je to već ozbiljno. Da, i da članovi porodice ne prepoznaju zapravo. Ne prepoznaju ili imaju svoje viđenje, dakle, koje je potpuno nestručno. I naravno, roditelji kao roditelji su pomalo nekritični kad su deca u pitanju, ne baš pomalo, to je onako prosto u roditeljskoj ulozi, ali to još uvek nisam zadovoljna kako bi to trebalo da bude. Koliko je vaš sin svestan toga da mama čeka najvažniji poziv u životu? On je svestan kao odrastao čovek, jer on od prvog dana rođenja zna, mislim, kad je već počeo da hoda sa 2 godine i sve to, njemu je stalno smo mu govorili da mene boli stomak i da ne mogu da ga nosim. I to je tako išlo, a već sa 4 godine je znao da kaže reč transplantacija. Ali nije shvatao tačno šta je to. Međutim, kada je bilo za jednu devojčicu transplantacija za srce, to je bilo pre par godina za Tijanu, valjda, ne znam, on je bio tada već u školi i on je došao sav uplakan i rekao je, mama, jednoj devojčici treba novo srce. I ja sam rekla, da, sine, i znam. I on je rekao, pa ajmo da ga kupimo. Ja sam rekla da mi ne možemo, jer sam onda shvatila da on razume šta to znači i tada su mu saopštili da ja čekam tu novu jetru i svaki njegov rođendan mi je najteži zato što svaki rođendan ima istu želju da budem ja tu i za sledeći. To mu je već 15 godina želja ta. Međutim, zadnji put kad smo se
kad su me vraćali četvrti put, pošto on tamo sve poznaje njih i on i uvek lepo on dobro veče, kako ste sve. Međutim, on je tada došao i rekao samo da znate da sam na sve mnogo ljut, jer i njemu postaje više teško da mene gleda u kući kako nekad neke stvari mogu, a nekad ne mogu. I on verovatno ima u glavi, zato što kaže nekad mu se desi i primati i nastavnik. U trenutku mu se napune pune oči suza, a on meni kaže, mama, pomislio sam na tebe. Da. Dobro, ja se zaista nadam i verujem nekako da ćete dočekati taj vaš najvažniji poziv i da će se izvršiti ta transplantacija jetre. Evo, možda negde za kraj da pozovemo i gledaoce i da im kažemo zašto je važno da budu donori, neka poruka onako za kraj, profesore. Da, pa mislim, evo, pozivamo vaše gledaoce. Nažalost, u tom najtežem trenutku koji je za nekog čoveka, ako postoji smrt u porodici, a taj koji je umro može da bude donor, pozivamo da rodbina dozvoli da lekari uzmu organe i da produže život nekome za kome se ti organi valjali, kako da kažem, jer se produžuje život. Ako, naravno, jer tome njihovom ne trebaju više ti organi. Znači, kada se kaže duša ide na nebo, organi ne idu na nebo. Znači, organi trebaju da ostanu kod pacijenata. Doktorka? Pa, eto, ja bih se samo nadovezala da nekako ljudima treba objasniti da prosto to što su, recimo, što je neko dobio organ od nekoga, da to nije usko vezano za to da je neko zbog toga morao da umre. Vrlo često ljudi imaju osjećaj krivice, isto i kada dobiju organe, prosto je neko morao zbog toga da umre. To je, dakle, potpuno neracionalno uverenje. Znači, da shvate transplantaciju kao jedan onako vrlo uzvišeni čin, čin solidarnosti, čin empatije i da prosto, mislim, pošto neće moći da poprave situaciju jer osoba je umrla, da prosto mogu da sigurno 5-6 života spasu i da prosto nekako razviju neko razmišljanje u pravcu da je to njihovo voljeno biće, kao što sam rekla na početku, prosto živi kroz tu neku osobu, jako se oni, naravno, neće upoznati, ali eto, u tom smislu je važno. Evo, Slavice. Ja bih poručila da ako je za utehu donorima, roditeljima, bilo ko da je u pitanju, da će taj deo, neki deo da ostane u nama. Nekim je za utehu da su oni najveći heroji na svetu, jer su pružili šansu nekom da živi. Hvala vam, hvala vam mnogo. Eto, kao što sam i rekla, da ponovim još jednom, sigurna sam da će dočekati taj najvažniji poziv. Treba nekako imati nadu, jer bez nade gubimo i život. Tako da, hvala još jednom i o ovoj temi treba vrlo često razgovarati, čini mi se. Hvala još jednom. Hvala vama. Hvala i vama. Družimo se sa vama sledećeg petka, tačno u 21 čas. Do tada budite uz Euronews. Prijetno.